I pozdrav svima ljudi, s vama opet do server Nemer. Mi ćemo danas snimiti jedan tutorial, a to je kako ubrzati vaš Android telefon. Ja imam Samsung Galaxy S4G, ima 4G konekciju, ali to je samo u inostranstvu, u Americi. Prva opcija vaša je da idete u vaše privatne stvari, da idete backup my data, ovo automatic restore neću da izaberem. Možete da očistite sve, ide reset phone. Ja mogu sad da idem na moju šifru, sve da odradim, ali ja to sad neću, jer će mi se ugasi video snimaka i neću da ga čistim, ovako lepo radi. A druga opcija jeste da idete na Google Play Store vaš i da začekajte da se učita. Da idete na aplikaciji da kucate Ramboster. I sad on će da otvori Ramboster i vi će idete best Ramboster, dalje ne vidim što piše, pošto 2 GB Ramboster. Ovo znači trebate skinuti ovaj best Ramboster, ja ga već imam instaliranog, a zanima mi ovaj 2 GB Ramboster i onda ajde da vidimo baš šta on radi. No need to restart device, just one click run cleaner booster for Android. Ovo je sigurno neka glupost. Da vidimo šta ja imam u komentarima. Hvala ljudi što ste učinili ovo simple. Nisam siguran baš šta znači, ali dobro je i od pomoći je ova aplikacija. Lajkujte i kao više snage, više kao RAM memorije. Ajmo mi baš da probamo tu da skinemo, da vidimo kakva je to aplikacija. Ovako po slici vidim da je neka glupost. Kad sam vidio onaj Ramboster Pro, svidjela mi se aplikacija. Kako sam vidio sliku, tako mi se i svidjela ta aplikacija. Sad skida malo sporije zato što sam povezan na drugi internet. Imamo 2 interneta u kući. I onda ja sam povezan na onaj u drugoj, što je kod mene u sobi. A sada sam trenutno u kuhinji. Sad ćemo tu da kiloj, ali nema veze. Čekat ćemo. Sad da vidimo baš kakva je to tajanstvena 2 GB Ramboster. Clear. Kao što vidite, ja zaboravio sam kako se zove, ima je za to taj status bar. Moj je siv, kao na novim Androidima. Ranije je bio, ja mislim, beo, pošto je to moj stariji brat Kristijan, on se razume u telefone, zna kako smanji procesor, zna sve to. Ja sam to radio zaboravio, znao sam na taj raniji, dok sam imao 2.1 Android sistem. Samo trenutak, pošto moj pas je malo dosadan, pa moram malo da ga smirim. Nakon što smo skinuli ovu aplikaciju, izaći ćemo napolje iz ovih aplikacija. Ajmo baš da probamo mi tu aplikaciju 2 GB Ramboster. Pa ću posle vam pokažem. New total 337.020 KB, free memory 46.556 KB. Boost. Kilobyte, cleared. I šta? Samo stiskam. Feeling better. Osjeća se bolje. Vidim kako se osjeća. Glupost. Ljudi, kao što vidite, rekao sam, kako sam vidio na ovakvu aplikaciju, tako sam rekao da je sranje. Znači, možete samo da obrišete, pošto neće ništa vam pomogne. Meni barem neće pomogne. Ja lepo idem na moj Ramboster. Nego će barem lepo da radi. Sad, idete samo stisnite Boost. Memory level is good, please try later. Dobro je, za sad je dobro. I ovdje imate izaberete sada ćete da čistite. Status bar, evo to što sam rekao, ovo je status bar. Android sistem, to nećemo ništa diramo. Status bar nećemo da diramo. Google Play Store, ovo sve može se očisti. Ovo za poziv možemo očistimo. Snimit ćemo jedan video sve o Samsung Galaxy S4G u ovom telefonu.
dobro, znači ovo smo sve završili. Idemo clean task. I idemo OK. I nakon što smo to uradili idemo na Mo i ovdje mi je informacija o mom ramu, o mojoj memorijsci, o mojoj memoriji, uopšte memoriji na telefonu. I ja mislim da ovaj Boster mnogo bolje radi. On sad ovako čitava zato što sam ga očistio, pa dok se sve pokrene, zato što se formatira bukvalno na neki način. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče današnjeg tutoriala. Ja se zahvalim što ste gledali ovaj video, a mi ćemo se vidjeti vrlo uskoro. Pozdrav i subscribe. Ćao!